Možda neću moći da ustanovim tvoj nestanak, možda ću morati da ostavim svoje odsustvo nekome. Sve što znam biće tvoje lice na dan kada smo se upoznali, kaže u pratećem tekstu za svoju postavku Ko je Mada, umetnik iz Japana. Tako autentične kao ovi stihovi za kulturu koju predstavlja su i njegove fotografije koje u umetnikovoj viziji daju obrazac za rastanak. Sam pogled tih ljudi u stvari nikad nije usmeren ka gledalcu, nego od gledalca, zato što obično mi kada komuniciramo sa nekim, mi ga gledamo u oči. Onog trenutka kada ne gledamo više, mi naša komunikacija prestaje. I samom fotografijom je pokušao da objasni da u jednom trenutku nekada ta komunikacija među ljudi prestaje i da dolazi do smireja i do gašenja bića i do nestajanja bića, tako da je on fotografijom u stvari pokazao da svako u budućnosti dolazi do tog gubljenja bića, te on hteo da jednostavno to pokuša da predstavi i da napravi taj neki suštinski način da snimi to nešto nevidljivo, to nestajanje persone kroz fotografiju. Osim izložbi umetničke fotografije, učesnici Fotorame, sada već tradicionalnog internacionalnog festivala umetničkih fotografa, bili su i deo radionica na kojima su gosti, renomirani umetnici sveta fotografije, vodili kroz pojedine oblasti ove umetnosti koja podrazumeva i dobro oko i zanatsku veštinu. Ona je jako zahvalna i jako je zadovoljna sa studentima koji su bili su jako ljubazni, jako pažljivi, slušali su je, učili su nje, njoj je bilo, da kažem, bile malo uplašene kako će sve to da prođe, kako će da je studenti prime, jako je jako, jako zadovoljna. Dosta svetskih imena dolazi ovde da prezentuje kako svoje radove, tako da održi svoje radionice i da pomogne svim mladima, a i nekim možda starim ljudima koji su voljni da nauče nešto u vezi fotografije. Mi mladi uvek možemo da naučimo nešto novo od njih, možda oni nešto i od nas, nikad se ne zna, ali uvek je dobro upoznati nove ljude, steći kontakt, tako da nikad se ne zna šta sutra može da donese. Dobro zamišljen festival umetničke fotografije Fotorama prethodnih godina je okupljao ogroman broj fotografa iz Kragujevca, Srbije, zemalja u okruženju. Ovoga puta tek šačica ljudi u galeriji Konaka Kneza Mihajla otvara pitanje šta se dešava na kragujevačkoj sceni kada je fotografija u pitanju. Fotoklub Apollo stoji iza ambiciozno zamišljenog događaja koji po svemu sudeći doživljava stagnaciju iz razloga poznatog možda samo uskom krugu zaljubljenika u ovu umetnost.